30 igrača iz kulturno-umetničkog društva Stubline vratilo se sa turneje iz Rumunije. Na ovo putovanje kud Stubline išlo je sa kulturno-umetničkim društvom Zora iz Beograda. Igrali smo u Rumuniji, CIOF je to festival internacionalni. Učestvovalo je tu 10 zemalja od Paragvaja, Kolumbije, Kirgistana, Meksika, Slovačka, Španija, Turska, Mađarska, Rumunija i Srbija. Izuzetno dobro druženje. Publika je sa posebnim oduševljenjem reagovala na koreografije Šumadija, Vranjanska svita, Vlaške i igre iz Vojvodine. Njima je malo čudno što svaka igra druga nošnja. Jednog su momenta pitali da li smo profesionalci, jer njihova zapažanja na Vojvodinu koju smo igrali, gde ima atrakcija lepih, mislim, malo je to njima čudno, jer svi igraju jedno, eventualno dve koreografije i to je sve nešto na bazi nekih valcera ili nekih okreta. Kroz igru i pesmu članovi kulturno-umetničkih društava upoznavali su se sa kulturom i tradicijom drugih naroda, degustirali su i mnoge specijalitete. Posle svakog koncerta imali smo jedna ili dve zemlje da pravi svoje nacionalno jelo i posle toga da bude druženje. Svako je pripremao svoju muziku, svoje igre i bilo je zanimljivo. Mi smo pripremili proju, med, so i pogač. Bilo je tu i pića našeg nacionalnog. Igrači iz kulturno-umetničkog društva Stubline sada se spremaju za koncert koji će biti u Čačku na Pasuljijadi 19. septembra. Potom 26. septembra nastupit će u Aleksandrovcu gde će se održavati degustacija vina.